Dobar dan, drugari. Danas imamo specijal razglednice iz potrošačkog društva. Bavimo se jednom jako zanimljivom temom. U pitanju će biti izvođenje jedne paralele između dve grupe, poznatije kao levica i desnica, i njihova dva fenomena koja na izgled veoma različita su zapravo ista. Ako ste ikada pročitali jedan tekst sa Marks 21 portala, imali ste priliku da pročitate jednu reč. Da se bavimo SEO optimizacijom, rekli bi da je to ključna reč, u pitanju je solidarnost u zagradi sa radnicima. Međutim, ako ste isto tako išli na neke kako bih rekao, patriotske portale i to, tamo isto postoji jedna reč, istog ranga, isto se koristi, ključna, u pitanju je sabornost, u zagradi sa narodom. Na izgled, ovo su dva različita fenomena, a mi ćemo da pokažemo kako su oni u stvari isti Mikana moja. Znači, o čemu se tu radi zapravo? Krenut ćemo od levičara, da bismo kasnije stigli do ove perverzne desnice. Dakle, šta se tu zapravo dešava? Kod levičara postoji jedna nezgodna stvar da oni uvek pozivaju na tu famoznu solidarnost. Međutim, šta bi to zapravo značilo? Kako to izgleda kada vi nekog zovete da on bude solidaran sa vama? Pa vi za početak niste u poziciji da budete u njegovoj poziciji. Dakle, vi ne morate da radite. Ili makar, kako se to tradicionalno zamišlja, ja se izvinjavam, u tom levičarskom folkloru, vi niste u situaciji da radite u proizvodnji. Obično ta levičarska kritika, ona nije još uspela da zahvati temeljno to kakvi su internet poslovi ili kakvi su ti poslovi preko mreža, da ih tako krstimo za ovu priliku, freelancing i slično, pa onda kada bi razgovarali o podeli rada, sredstava i dobara, jako je dobro pitanje kome bi internet pripao, na koji način i zašto. Recimo, nema puno levičarske literature, to sam rekao jer sam fin, mislim nema je uopšte koja se bavi ovim fenomenima, pogotovo kod nas. Dakle, to se odnosi na tradicionalno shvatanje posla kao rada u proizvodnji i sada vi odete da protestujete za radnike Jure dok oni crnče tamo kao robovi, vi stojite pored njih, mašete nekim pamfletima i čime već ne, i onda ste vi njima kao pomogli. Međutim, oni na kraju dana se vraćaju nazad da rade to što imaju da rade, a vi idete kući da uživate u Beogradu. Sada, problem toga jeste u tome što je levičar uvek impotentan. On je apstraktni popravljač sveta koji nije u stanju da izvede revolucionarni okret kako poručuje i zahteva levičarstvo uopšte, već on mora da se pomeri sa svetom kakav je i da nađe opravdanje za taj svet. I naravno svoj položaj u njemu koji je stvar buržujske pozicije u društvu. Zato što šta zapravo radi jedan levičar danas samo prokazanim? Njegov posao u čemu se zastoji? On se zastoji iz mukotrpnog smišljanja parola, iz još težeg pisanja statusa na Facebooku i iz najtežeg solidarisanja. Naravno, kada malo dublje zađete u to, vi vidite da u zavisnosti od toga kakav ste vi levičar tačno, pošto ima mnogo podela i sad zavisi koliko ste dobro očešljali vašu vaginu, vi možete biti dublje ili manje duboko u tome. I onda vi sad se tu borite za prava gejeva, za prava žena, podrazumevate jedno, drugo i treće, ne podrazumevate ovo, da li ste protiv terfova, pogledajte epizodu o terfovima ako želite dođete malo u tu tematiku. Međutim, vi suštinski nikada ništa ne radite. Vama treba nekakvo objašnjenje kako vi sada da ostanete na budžetu ili fondu koji vas plaća, a da pritom što manje radite. Dakle, vi ste negde u poziciji kao Aleksandar Vučić, samo vam fali onog iskrene neke gramzivosti, pohlepe i želje da stičete još, već se zadovoljavate administrativnom pozicijom. Ovde postoji još jedna gadna stvar, a to je da levičari se uvek postavljaju iznad društva. Dakle, levičari uvek gledaju svet kakav on jeste, ali ne žele da ga prihvate tako, jer je njihova pozicija zanemarljiva u njemu, nego oni uvek maštaju da će oni, kao u igricama kada imate nekog hilera, pa on baca one blesinge i to, tako će i oni da poguraju celu stvar i onda će radnici da istenkuju tu svetsku revoluciju levice, onda će levičari da dođu i da se popnu i kažu
jeste Miki, stigli smo, pokazat ćemo vam kako izgleda svet, kakav je trebao da bude, šta niste razumeli i tako dalje. Naravno, svi znamo da u praksi ovo ne radi ovako, znamo kako izgledaju levičari, čime se bave i koliko su odsečeni od sveta. Doduše, tu treba i razumeti veliku razliku između toga kako se živi u Beogradu i kako se živi van Beograda. Zato što u Beogradu je jako lako biti levičar, van Beograda je jako teško biti levičar, zato što u Beogradu vi imate taj moment, taj solipsizam, zatvorenost u jednoj sobi istomišljenika u kojoj svi drugi služe da onog trećeg tapšu po mudima i govore mu da je car. Vi nemate potrebu da imate bilo kakve praktične rezultate. Jer vi kad se zapitate, to jeste morate da se zapitate kako posle toliko davanja solidarnosti, podrške, protesta, tribina, sve za te radnike, a radnici rade u pelenama. To je veoma neobično ako mene pitate, šalim se, nije, to je zapravo vrlo jasno jer ti ljudi nikada ništa i nisu želeli da rade za te radnike. Radnici su samo izgovor da bi oni iz nekog budžeta fonda ili nekog trećeg finansijskog izvora primali novac. Tu nema nikakve misterije, nema nikakvog DBA, nema nikakvih stranih službi, ludila, Milomira Marića i Dejana Lučića. Stvari su jako proste. Dakle, kakav je položaj radnika, da bi uopšte pričali o tome, mi moramo da razumemo šta je radnik danas, u kojoj on poziciji i gde se on nalazi, ne samo u raspodeli sredstava, već uopšte kako njega doživljava privreda danas. Jer vi imate jednu čudnu stvar, vi imate isto tako i u Nemačkoj, recimo, isto tako levičarske organizacije, ali kako one razumeju to da, recimo, jedan Nemac više neće da radi ono što se smatra prljavim poslovima. Neće da nosi kablove, neće da čisti ulice, neće da radi ovo, neće da radi ono. Ili, na primjer, ako sad pričamo uopšte o poboljšanju radnika, pa i onaj koji je zaposlen u opštini nekoj, bilo to u opštini Odžaci, u opštini Suvi Panj ili u opštini Novi Beograd, i on je radnik. Naravno, ne u klasičnom smislu, ne pravi on sad neke valjke, čunke, cepa drva i to, zapravo ne radi ništa, bleji na fejsu i ide da uzme sendvič, ali kako ćete vi sad njemu objasniti da i on treba da učestvuje u svetskoj revoluciji? Stvar je u tome da ne možete, jer su ti levičari toliko odsečeni od naroda da oni ne mogu da vide da se narod suočava sa mnogo jednostavnijim problemima koji su mnogo teži od onoga sa čim se, to jeste sa fantomom sa kojim se levičar suočava. Za prosječnog čoveka naći način da konzistentno zarađuje novac, doprinosi svojoj porodici i osigurava njeno preživljavanje je daleko važnije od toga da li je u Evropi pobedio desni populizam, hoće li se završiti imperijalizam i hoće li konačno svi u Beogradu ustati i Vučić sići sa trona i reći evo pogrešio sam, doživao sam dijalektički moment i uvideo da sve što sam radio ne valja, žao mi je što sam bio loš momak. Ne zanima ih. Dakle, oni su potpuno odsečeni od toga i žive u jednoj šizofreniji, jednom ludilu koji zapravo je bezobrazluk da bi oni što lagodnije zarađivali novac. Ali mi to njima i možemo da oprostimo, jer donekle treba razumeti da u našem narodu postoji ta jedna ružna etnopsihološka crta, a to je da nekako uvek ti beta primerci gledaju da na najgore načine zasene one alfa primerke, jer kada pogledate i neke tako naše istorijske ličnosti, i oni nekako nisu mogli da se uklope tu, pa su gledali da donose zapadnu modu, trendove, narative i tako dalje kod nas. Međutim, ono što je mnogo strašnije i mnogo ružnije jesu ovi neopravoslavci. Oni uvek pozivaju na sabornost sa narodom, pripadnost crkvi, na tradicionalnost, na porodične vrednosti, na srpske vrednosti, srpske običaje i srpska standardna ludila. Gde je kvaka? Ko je tačno stavio testise u blender? Zašto se ovo dešava? Čemu ove laži, čemu obmane i čemu prevare? Jer vi kada pogledate, vama je danas teško da budete pravoslavac. To nema veze nekako ni s vašim odgojom, vaspitanjem, duhom vremena,
Vi možete da ste postili od malena, išli u crkvu, pevali s popom, palili badnjake, ali kako se vi sad osjećate kada čujete da je jedan pop snimio Pornić? Kako se vi osjećate kada čujete da pop valja Skang? Kako vi možete da verujete jednom čoveku koji priča da je za porodične vrednosti koji čak ni nema ženu? Vrlo teško. Kao i ovi levičari, ovi desničari koji se pozivaju na narod i koji pokušavaju da u tolikoj strasti vrate nama drevne srpske vrednosti, običaje, da se krsti ovako, suknja mora da bude toliko kratka, nemoj tako baki da se ponaša, što nije lepo, nije srpski. Nama to pričaju ljudi koji sa običnim, znači prosječnim Srbinom, bio on seljak, bio on neki čovek iz grada, bio neka treća persona, nemaju ništa. Jer jako je teško pričati o sabornosti kao o nekoj ideji toga da se narod homogenizuje i predstavi kao neko jedinstvo i da zajedno dela, budući da onaj ko insistira na tom delanju i toj sabornosti nema ništa zajedničko sa narodom kome to poručuje. Jako je teško objasniti sada kako, na primjer, vi možete da poverujete u jednog Boška Obradovića koji nosi neko odelo od 1000 evra, skupe cipele, jede u super restoranima, on vam priča da treba da budete Srbin, da branite Kosovo i vi onda njega pogledate u tom modelu i pogledate u čemu vidite danas da radite u nekoj juri i kako vi sad njemu da verujete? Kako vi njemu da verujete kada vas on upućuje na crkvu, na običaje, a vi gledate popa kako vozi Audi, a vi vozite Punta 95. godište ili tako nešto? Ne možete da poverujete u to zato što nije stvarno. Zato što na kraju dana njega čeka šnicla u skupštinskom restoranu, a vas čeka drugi dan pasulja da gulite. Problem jednih i drugih je u tome što su jedni i drugi promašili stvarnost. Vi, kada govorimo uopšte o ideologiji i praksi, u ideologiju možete sve da strpate. Ja sad mogu da insistiram da sam ja od sad marsovac, pravoslavni gengar, da to nešto znači, da ima neke vrednosti, da morate da me poštujete na taj način, ali u praksi kada se mi stanemo i kada bi ja sad nekom rekao dobar dan, ja sam pravoslavni gengar, ja sam za ovo, za ono, on bi mene gledao kao da sam pao sa Marsa, kao Vučić da je juče dobio poštenje i sada vraća sve pare u budžet koje je jeli od strane iz njega. Dok u praksi vi imate to da morate nekako da vidite kako ćete na osnovu resursa, činjenica i opšteg stanja u kome se nalazite u tom trenutku da se postavite najbolje i za određenu zajednicu da ostvarite nešto. Danas u političkoj analizi uopšte i filozofiji postoji jedan veliki problem jer se svet uvek sažima kao jedinstvo, kao nekakva celovitost, kao da sada postoji neki način da ako se mi ovde promenimo, onda odjednom će se desiti istovremeno promena u celom svetu i sve će biti dobro, mi smo se promenili, priznali smo sve da smo loši momci, da smo najgori likovi, vole nas Hrvati, Bošnjaci nas zovu na baklave, Šiptari nas zovu na more, svi nas vole, život ne radi tako. Stvar je u tome da u nekim zajednicama, a to je ono što recimo naša politička analiza i mediji stalno promašuju, mora da postoji neki set vrednosti koji ljudi prate i na osnovu koga imaju neko unitarno ili jedinstveno ponašanje. Zvuči banalno i možda će se neki od vas smijati o ovome, ali naše babe i dede su na prazan stomak pravile pruge u komunizmu. Mi često govorimo negativno o tom komunizmu i često ga preziremo, navinklovani smo tako. Ja lično ne volim komunizam, imam neke privatne razloge zašto sam protiv toga, koje ne bih trenutno da iznosim. Ali ja, ako sam objektivan u svojoj analizi, moram da priznam da je taj Tito radio neke stvari koje su bile pametne. One možda nisu sve bile dobre, nisu bile sjajne, ali neke od stvari o kojima mi tako srčano pričamo, i levičari i desničari, kako god da se identifikujete, su strašno primenljive i dale su neverovatne rezultate. Vi danas ne biste mogli da izvučete 20 ljudi iz jedne zgrade da očisti svoj kraj. Znači, da im date svi, ako im ne date 1000 dinara, neće izaći. A baka i deka su išli i šljakali su kao pravi. U čemu je razlika? Razlika je u tome kako mi danas doživljavamo zajednice. Dakle, da li ćemo mi raditi solidarno ili ne,
zavisi od toga da li ćemo mi uspeti da nađemo zajednički imenilac za različite demografije unutar društva koje na izgled oprečne ipak imaju neke zajedničke ciljeve. Jer ako vi se postavite tako, vi kažete da ste vi za radnička prava, ali pod tim uslovom da se poštuju ženska prava, LGBT prava, da se odrekne srpski nacionalizam, da se odrekne ovo, da se odrekne ono, da se odrekne svega srpskog, kako ćete vi sutra nekog Srbina koji je možda proteran iz Krajine, iz Hrvatske, iz Republike Srpske, sa Kosova, koji je možda brat, otac ili neko treći poginuo u ratu, kako ćete vi njega da zadobijete da on sutra prati vaše vrednosti? Kako ćete vi ako mu kažete ne možeš da slušaš cecu, ne možeš da jedeš slaninu, ne možeš da jedeš ovo, ne možeš da radiš ono, vi počinjete određivanje toga koja je vaša zajednica iz negacije. I vi morate da otpisujete ogromne komade stanovništva kojima će to jednostavno, što vi pričate, izgledati nenormalno. Da li je slušati cecu dobro ili nije, ali neka druga priča, ali činjenica da to ljudi većinski rade. Da li je to sad celjački, da li to ne valja, da li ovo, da li ono, nije ni bitno za ovu priču. Sa druge strane, kada vi insistirate da bilo ko nije strogi nacionalista, ko nije pravoslavac, ko nije ovaj, ko nije onaj, ko neće da se krsti, da se kune u Nikolaja Velimirovića, svetog ovog, svetog onog, svetog vamo, svetog tamo, ide u crkvu, ko ne zna da treba da se klekne do zemlje i da se prekrsti kada ulazite u crkvu, vi ste odsekli jedan deo stanovništva koji sebe uvek drži da je emancipovan, da je možda neki kosmopolitski ili gradski sloj i koji jednostavno ima drugačije vrednosti za koje tvrdi da su vrednosti moderne, savremene i da želi da se oblikuje prema njima. On možda želi da zadrži neke običaje i neke tradicije, ali ne želi da se poistovećuje sa njima. U oba slučaja ono što vi efektivno radite jeste da svaki sa svoje strane uništavate zajednicu. Vi uništavate mogućnost da se zajednica homogenizuje zato što ključne slojeve koji mogu da pomeraju društvo i koji obično služe da se društvo pomeri, razbijate. Jer vi kada pogledate, postoji jedna čudna stvar. Naprimer, naši preci, ja čisto sumnjam da kada su polazili na kosovski boj, car Lazar i Miloš Obilić i svi ostali su prvo išli da se pričeste, da provozaju badnjak oko sela, da vide kako stoje stvari, da li su se pomolili, da li su se pričestili. Ja mislim da su oni to više nekako doživljavali kao deo svog svakodnevnog života, da su imali jedan osjećaj dužnosti da zaštite sopstvenu zajednicu po cenu života i po cenu bilo čega drugog. Ja čisto sumnjam da je Gavrilo Princip, kada je ubio Franca Ferdinanda, razmišljao, jebote, kakav sam Srbin, sada lud, išao sam i da se pričestim, znam sve molitve na pamet. Ja mislim da je njega ubio zato što je verovao da je to ispravno uraditi za srpski narod. Kada pogledamo naše velike vojskovođe, naše velike bitke, naše trijumfe, teško je zamisliti da su svi ti ljudi radili na nekom ideološkom gorivu. Jednostavno nezamislivo je. U njima je postao jedan osjećaj zapravo da su oni deo nečega. Mi danas taj osjećaj nemamo. Mi smo svi danas veliki individualci. Kada pogledamo te naše dede i babe, oni su stvarno išli na te radne akcije, nisu bili plaćeni za to, nisu imali ništa od toga, ali je osjećaj da oni pripadaju tome, iako mi ne volimo i ne moramo da volimo komunizam i da mislimo da je to nešto najbolje na svetu, ali oni nisu previše razmišljali o tome. Meni je baba pričala da kada je ona išla na te sastanke i to, da malo ko je tamo nešto razumeo šta se zapravo pričalo i da jednostavno ljude nije interesovalo to. Jer čitava poenta priče jeste da većinsko stanovništvo ne može da razume to. Ne zato što je glupo, nego zato što ga ne interesuje. Zašto bi sada neki čovek koji je nekakav zanatlija ili trgovac ili prodavac ili radnik negde sedeo i razmišljao koja je budućnost komunističke, proletarijata i ludila i šta treba da rade radnici, da li treba da polete, da li treba da se ukine kapitalizam, ne zanima ga. Čitava poenta priče jeste u tome da li vi možete da razumete težnje svoje zajednice, ono što je zapravo oblikuje i da uspete da je uperite negde. Da ono ostvari određene ciljeve i postigne rezultate u realnom vremenu. Jer ako ne možete to,
vi ste onda, i onda ste jednostavno možete da birate da li ste za Marks 21 ili Mišu Vacića, svejedno vam je. Znači, od vas nema leba. Dakle, najveći promjen u ovom društvu će napraviti onaj koji uspe da odgovori na to pitanje. Šta zapravo treba da se srpska zajednica ponovo homogenizuje? Do tada uživajte u raspravama u studentskim gradovima, na ulici, po tribinama, pijte pivo, duvajte, razgovarajte o sudbini sveta, a vidjet ćemo ko će biti prvi koji će se probuditi iz srpskog Disneylanda i upaliti svetlo za sve ostale. Do tada, uživajte u čarima Disneylanda, hvala vam na vašem vremenu i doviđenja. I molim vas, ja se izvinjavam, napišite mi u komentarima ko mi gori, da li ova Markso levica ili ovi neopravoslavci. Hvala, doviđenja.